Na klasi. Pa je moguće. Da, da, Stojan Đorđević. Moguće da liče tako. Pa i ne toliko zapravo, da, ne toliko uživo, da. Da, njega znam, o nju ne znam isto. Ali sa dosta glumaca iz te serije sam radila. Ili u BDP-u i ovako nešto. Da, ona mi, kažem ti, Nina mi je slatkica. Pa da, jeste, lepa je. Imam. Jel imam one onako dva? Ajde. Izašla sam da popušim cigaru. A ni, ja nisam, ustala sam u 9 jutros i nisam htjela ceo dan da spavam, da bih mogla da spavam. Eto, bar su me za to čuli. Da. Što me deriš? Ja ne znam, ja obožavam Natašu Bekvalac, ja obožavam sve njene pesme. Samo ti si moja krv, moja kost, moja nacija. Samo tvoja sujeta i moj bolista su generacije. Duboko. A? Šta je? Da. Pa dobro, to je onako za neke malo odnose koji su... koji imaju neku ozbiljnu istoriju. Rekla bih, ne baš za neke tako te... Ne, nego... Sveže. Ušao da zasvim, prozajem pesmu kroz glavu, sjedim se te pesme. Posle tebe žeton moja za ljubav istrko, još te ne dam nikome, a nema takve dve, što sebi bio noge mrtve, hladne pucane. Kako da. Da. Žene. Ali nije, ali onako brza, znaš kako je dobro. Ja ne znam tu pesmu. Ne znam. Znaš koju je ovo, otac Lukasa u Pali svetu? Jo, juče si... Staroj igri. Juče si pričala Slađica, kaže Slađa, ne volim tu pesmu, ne volim je ni ja, nikako ne volim. Ne, od svih njegovih pesama, no, mislim da... Jedinu da nešto i negotivim. Da, svi ustaju, nešto. Ja ustala i krenula u pušionu kad ono Tamaris, brate, ono, i Zvezdan tu priča s njom. Izašla sam napolje da pušim cigaru. Ulazim, izlazi Milica, jedu tortu. Niko ne spava tamo napolju, Valentina čita knjigu. Ali ja hoću da spavam. I ja tebe volim ustaviti ranije. Tebe volim gorac, ja gorac. Sunčan. Pa dobro, kad god šta. Baš me smara.
mrzuto. I ne sadaš kako mu je bolestni mozak. Sve mi jasno, znam. Čula sam te i pre 2-3 dana tu što si pevala na vratima u Pušijaka. Da spustimo mačeve. Kad spustimo mačeve. I nije važno ko počinje. Znam, znam. Na kraju oboje ćutimo. Jer mnogo toga treba reći. Ali ne reći. Reći za istinu. Sve ja znam. Da mogu se pušiti. Inat. Ma ne. Inat tera ljudi da idu napred.